Kenia, Tulanga. Fue dobar grip. Nada. E, daj drži, di sad, lijevo. Ovo nisam vozio. Si čuo? Tak da ne znam baš. Ajde, jarac. Idemo na taj novi Rock Garden. Kako sam kamenčinu odalamio. Ujebote. Ja sam još zelen u tom. Da, da. Goran. Ti ideš isto na drop kog direkt? Da, da, da.
A, ovo je baš zajebano. YouTuber u pokušaju. E, ja sam ti konkurencija. Wow! Opa, jebo. Wow.
Pazi, pazi, pazi. Ta rupa. Šta je bilo? Niš. To je dobra linija, jeb. Sad je tu blato, jebi ga. Nema više. Nema više, sorry. Ništa. Nema više izbjegavanja, ja sam mislio to izbjeći. Ja isto, zato sam stao, Boras. Aaaa, sad sam se preko valio blato. Ja znam lajnu.